Mladi popularni reper Mihajlo Veruvić Vojaž se vratio tokom vikenda sa svojih nastupa. Tom prilikom ga je sačekao na aerodromu njegov otac Milan. Vojaž je nosio trenerku i patike, a na ruci je dominirao skupoceni komad, prenosi Telegraf. Reč je o satu marke Rolex Datejust, čija se cena kreće oko 20.000 evra. Vojaž je jednom prilikom pričao o satu koji ima, a kako je rekao, baš je taj izabrao model zato što ga nema. Kupio sam ga zbog toga što ga niko kod nas nema, volim da budem prvi. Pored toga što je upadljiv zbog dijamanata, mislim da je i sveden, mogu da ga nosim na odelo, a i uz casual kombinaciju, rekao je Vojaž u emisiji Kolekcija satova. Ne znamo baš da li je Vojaž jedini koji ima ovaj model u Srbiji od poznatih, ali dobro. Šta vi mislite o svemu ovome? Pišite mi vaše mišljenja u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending News.